Marko, lepo. Sve je bilo lepo, završeno je lepo, rođendanska torta, teška utakmica, tu i tamo bilo pomalo nervoze, ali njihov problem. Mi smo odigrali dobro od prvog do poslednjeg minuta, bila je i dobra atmosfera iza tebe, baš onako borbena kako bi trebalo da bude stalno i evo važni bodovi protiv veoma teškog protivnika. Sa njima su uvek utakmice teške. Tako, ovo je uvek prava derbi utakmica. Htio bih prvo da im se zahvalim ekipi Zdravlje na fer i korektnoj igri, da im poželim puno sreću nastupu prvenstva. Ova dva kluba, koliko god mi bili rivali na terenu, mi smo van terena, prijateljski klubovi, da kažem, prijateljski nastrojeni, i takvi trebamo u budućnosti da ostanemo. Znali smo da će utakmica biti u velikom ritmu, znali smo da moramo da odgovorimo na taj ritam. Htio bih samo da kažem da smo mi ista ova ekipa što smo bili u Kragujevcu. Znači, loše smo otvorili utakmicu tamo, znali smo da nije ono naše izdanje, da nije ono naše pravo. Hteli smo danas da pokažemo pirotskoj publici da mi zaslužujemo vrh tabele, da zaslužujemo više rang utakmičenja i to smo i pokazali, da kažemo. Ovo je jedna zrela utakmica od prvog do zadnjeg minuta, mislim da je to recept do kraja. Nama sad ide put baš teških utakmica, da kažem. Evo, u ponedeljak bi odmah da najavim ekipu Novog Pazara. Kup utakmice mi sigurno se nećemo odreći ni tu prolaska dalje, to je sigurno igraćemo ovako. Idemo u Smederevsku Palanku, možda najbitnija utakmica sledeća, znači da bi bili gore, da bi bili tamo gde nam je mesto, da kažem. Znači, recept je sigurno ovakav, sve to lepo rečeno, da treba uvek ovako igrati, ali igramo uvek koliko ih protivnik dozvoli i koliko možemo, koliko budemo mogli i koliko nam dozvole. Marko, sve čestitke. Hvala.